ovaj posao je prelep, ja obožavam da ga radim. Ali, brate, te neke stvari koje ljudi misle su drugačije, koje ljudi misle, znaš, da ti po tebe dođe kao... Gledaju si mnogo filmove, brate, ovi američki. Naporno znaš, je, buraz. Da, ovi američki, hrvatski. Dolaze, znaš, i onda... dolaze, brate, strani, kao... Strani, strani. Strani, međunarodno. Na drugom jeziku, buraz, treba subtitle. Dolaze, ovaj, naš, kao limuzini po tebe, pa ti ulaziš, pa tu kao, ono, ne znam, ja... milion ljudi, pa ti tompus, pa belo, pa alkohol, pa uđeš na binu, pa kao tu ti si način, onda kao pa ideš kurbu, onda u neku onda si... vilu, pa digneš noge, pa tu oko tebe ne znam nija šta, pa milioni. Znači, to je samo u filmovima. Druže, znaš ti šta ti je? Kreće šljakerski. Se za lupam, nastupaš u Mariboru večeras, u Sloveniji. Šljakate temperatura, brate, piješ Fervex, buraz, brate, ono, drogiraš se Fervexom. Tilol Hot i onaj Ortomo Limuno. Meni je fluorescentna pišačka celo leto bilo od Ortomo Limuno. Svetljala u mraku, brate, nisam morao palim svetlom kad šoram u WC-u, brate. Ne možda, ja sam samo to za imunitet, rokaj, pa dobiješ temperaturu. Nema tebi nema, temperature, brate, druže, penješ se na binu. Na nastupu, ali noći, bre, znaš koliko je, ne znam da smo nastupali svi u kratkim rukavima, ja debela jak. I ovako, no, znaš ono, ne mogu, ali jebi ga, guraš do kraja, brate. Moraš, to si biro, to i radiš. Sve to stoji, znaš. Onda ti dođe slobodan dan i sad slobodan dan, ili lupam dva slobodna dana, treći dan, i budva, dva slobodna dana, popet budva, sad šta radim, ja dole u Crnoj Gori, ne znam šta da radim. Ja pritom nešto, ja volim Crnu Goru, ali mi to nije more, sad da kažeš, znaš, bio sam nekim ozbiljnim destinacijama od Crne Gore, gde imaš plažu, pesak, ovo, ono, gde je odmor. U Crna Gora je tuf, tuf, ono, 200 sat uvek. I onda ta dva dana uzmem avionsku kartu, zapalim, brate, za Srbiju, vidim se s devojkom jedan dan ili s Kevom ili neke obaveze što imam, pa se onda vratim nazad u Budvu. Jeste mi trošak, ali... Znaš, bolje da se ono odradi nešto jebi ga da stignem da uradim. Nego i onda da sad, sediš, nariš nešto. Vidi, kraj, brate, letnje sezone i sada, brate, narednih, ne znam, ono, završila se letnja sezona i pičimo, a kada si? Ćao, brate, šta ima? Završila se letnja sezona i dešava se to, brate, da narednih fazon, ono, dva meseca, da, u narednih mesec i po dana, ja imam svaki dan neku obavezu. I onda me ljudi pitaju kao, pa završio si kao letnju sezonu, aj blame, ko bre da blame, druže, ja tri mjeseca nisam račun jedan platio, sad sve to moram da plaćam. Ma nemaš pritom, skoro mi telefon isključili. Znaš, nije nisi to... Nisi tu, jer, brate, nije da nemaš, nego, brate, nemaš fizički ma da... Ma čoveče, ne možeš da snim, pa u Budvi dole, ja sve kao, sad ću ja, ne znam, uzno te pare, treba da uplatim na račun, brate, da imam na kartici, nema, nijedna banka ne prima, to moram čekamo Srbiju, se vratim. Pritom, znaš, i onda mali milion tu sranja, gluposti, svega tu ga ima. I, brate, sad kad dođeš, sad rešavaš sve, obavezu po obavezu.